Na naziv iznad člana 9 i član 9 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Vlada i Odbor za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku nisu prihvatili ovaj amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Da li neko želi reč? Da. Narodni poslanik Zoran Živković, izvolite. Hvala, predsedavajući. Član 9 je jednim delom kompilacija članova 10 i 11 postojećeg zakona sa jednom inovacijom. A to je da umesto da kod metoda privatizacije putem prenosa kapitala bez naknade, do sada je bilo rešenje da se bez naknade prenosi zaposlenima i građanima Srbije. Zavisi od toga koji je subjekt, odnosno objekat privatizacije. Sada se ostaje rešenje da se prenosi zaposlenima bez naknade, ali se uvodi umesto građana Srbije prenos strateškim investitorima u skladu sa ovim zakonom i propisima koji određuju podsticaj direktnih investicija. Dakle, to je ono što pričamo, to je taj jedan od članova koji stvara uslove za skriveno neposredno dogovaranje, koje naravno nije postojalo u postojećem zakonu, koje naravno nikada nije postojalo do sada, koje je postojalo u nacrtu ovog zakona koje je ova vlada predložila, pa je na pritisak ili dozivanjem pameti to povučeno, jer bi bilo previše očigledno, ali kroz jedan od puteva, jedna od rupa kojom se omogućava neposredno dogovaranje. Za kraju, pošto je vrlo kratko sve ova dva minuta, let za Njujork je postojao 2003. godine direktan, da vas podsjetim, i drago mi je što je potpredsednica Udovički rekla da je privatizacija 2002. 2003. i 2004. na početku 2004. bila dobra i da je taj zakon bio dobar, jer ja drugo ne bi ni očekivao od uvažene potpredsednice. Hvala vam.